prava žena, muškaraca, homoseksualaca, životinja? Nama su puna usta prava, ali nikako da progovorimo i o obavezama. Ko je sve ugrožen u mladim, ranjivim demokratijama? Kakva je slika srpskog društva danas? Za šta se borimo, a šta smo od obaveza spremni da preuzmemo i ispunimo? Ili ništa od toga. Tema je koju ćemo sada razgovarati sa Milom Aličković. Ona je psiholog i profesor i sa Borisom Milivojevićem, geaktivistom i političkim aktivistom. Da, dobro jutro. Da. Dobro jutro i dobrodošli. Dakle, vas pitamo, da li mislite da su važnija prava ili su važnije obaveze? Ili to ne može jedno bez drugog? Šaljite nam poruke na 9292, dakle da vidimo ako su za vas važnija prava, onda pošaljite broj 1, a ako su važnije obaveze, broj 2. E, profesorka, da li ste primetili da postoje, da svi imaju prava? Svako ko se pojavi na televiziji kaže ja imam pravo, niko ne govori o svojim obavezama. Evo primjer iz Blica danas na naslovnoj strani. Šarlatanima preti... Ja treba njih da tužim, nisu mi dali prava odgovora. 5 godina zatvora. Sad sam videla, nisam videla da imate novine. Ja uopšte ovo ne čitam, tako da sam onako zapaljena. Dobro, ali ovde se radi o ljudima koji tvrde da je njima demokratija dala pravo da na internetu napišu šta god. Dakle, oni kažu mi imamo pravo da napišemo naš stav o nečemu, u ovom slučaju o vakcinaciji. Ali gde su obaveze i ovih ljudi, a i svih nas? Dobro, od antičke Grčke se zna da su pravo i obaveze u stvari dve strane istog novčića. Znači, to je iste stvari, to je dijalektička povezanost. Znači, vi kad kažete da na nešto imate pravo, vi automatski time dobijate i obavezu. E sad, u sistemima gde nije bilo prava, ljudi traže naravno pravo, to ne znači da oni nisu spremni i na neku obavezu. Ali, u principu, to nije dobro definisano. Ja recimo sad imam problem sa nekim korumpiranim službenicima u državnoj upravi koji kažu mi smo država, mi imamo pravo. Ja pitam, a šta je vaša obaveza? Vi ste država, šta vi imate kao obavezu prema meni? Znači, imaju pravo da otmu dete iz kuće bez rešenja. Ja kažem, pa vaša valjda obaveza bila da obavestite. Ali pojasnite gledalcima. Dakle, vi govorite o slučaju da je vama oduzeto dete koje je bilo u vašem domaćinstvu. Jeste, već je bilo u štampi. U hraniteljskoj porodici. Jeste, mi smo suprug i ja smo bili, ja imam moju porodicu, ali mi smo prihvatili, bili jedno siroče s Kosova i tako dalje. Da sad to ne pričam jer nije tema vaše emisije. Bila je u drugim raznim medijima. I dolaze, suština je ovo, mislim, to je suma sumarom, dolaze nekakvi službenici koji kažu mi smo državna uprava i mi smo država, na stranu to što oni ne znaju ni šta je država. Rekla ljudi, pa mi smo svi država, niste vi država. Ali nastupaju tako, bez rešenja, bez ičega, iznose to dete iz kuće, to je bilo i nasilje političkog tipa najverovatnije, ne bih sad da ulazim, nije vam verovatno to tema emisije. Ali onda se ja postavim pitanje, pošto o pravu pričate, šta je sada i obavezama, šta su sada obaveze tih službenika, to su činovnici državne uprave, a državu činimo svi mi i plaćamo ih jer su socijalni centri u pitanju, znači oni su nama na leđima, na budžetu su. Šta su njihove obaveze? Oni polaze od toga da sistem nema obaveze prema građaninu, prema čoveku. Ja sam 30 godina živjela u Francuskoj gde svaki, koji mislim vlast kritikuje Francusku stalno, ali to nije, to je država. Oni imaju institucije. Svaki čovek tamo može lako da dobije spor protiv korumpiranog činovnika države. Šta se dešava sa pojedincem koji ustane glasno kaže, govoreći, analizirajući neko pravo koje je deklarisano na televiziji, ovo pravo nije dobro. Slučaj vaš kolega Zorana Milivojevića koji je rekao da decu ipak treba malo kazniti. Ma naravno da treba. Pa mene je baka vijela varjača me i ovako poturume. On je dobio slovo srama onda na svom čelu koje dobijete i vi sada. Ne mislim na fizičku, pazite, ne mislim na fizičke kazne. Mi smo protiv fizičke kazne, ali kazna, sistem nagrade i kazne je sistem vaspitavanja. Znate, vi morate, dete koje nema instancu savesti, nema još ego, nema moralnu instancu, nije razvijena, ali vi morate nagradom i kaznom. Potkrepljivanje, to se zove sistem potkrepljenja iz jedne teorije učenja, sada ne tupimo tome, nemate vremena za to.
Znači, nagrada i kazna su sistem vaspitavanja. Ne možete vi uopšte nekoga vas, pogotovo decu, mislim, to se zna, to svaki psiholog i psihijatar, ja sam i antropološku psihijatriju također predala, to mi znamo, znači, to je nešto što je aksiom. A vi ste pitali, dakle, nema razloga da bilo ko napada kolegu, jer on zna kako se vaspitavaju živa bića na kraju krajeva. Svi mediji rade taj sistem potkrepljenja, nagrada, kazna. Ta kazna je, nije fizička, ja sam protiv fizičke kazne, ali morate imati neku moralnu kaznu. Recimo, dete u jednom uzrastu ima taj period kada laže i krade. Sva deca to rade, znate, prolaze kroz to. E pa sad vi morate pokazati da se ne slažete sa tim na neki način. Da, ali nekako se nama čini u društvu, zašto smo pozvali i gospodina Milićevića, dakle, čini se da su prava homoseksualaca u društvu danas ugrožena. Jel vi razumete tačno šta je ugroženo i koje su vaše obaveze? Pa ja mislim da za ovih 10 godina sam pokazao da razumem. Znači, pre svega, ta dva problema koja ja poginuh pričajući već godinama, to jeste nasilje i jeste diskriminacija. I ono što je, mislim, što mi sad imamo, kako kažem, svako društvo se kreće kao neko klatno. Znači, mi smo imali suviše dug period neslobode, znači jedan period u kome smo imali ovaj ili onaj oblik diktature, i sada smo kao pokušali da se oslobodimo i vučemo na drugu stranu, jednostavno kao reakciju na taj period. Tako da mi možemo da kažemo da postoji sad tu neka opasnost da ljudi ne shvataju da pored prava koje su im dugo negirali i koje žele da ostvare, da postoje i neke obaveze koje... Ali koje konkretno, moraju... recite nam? Pa ne, mislim, nema tu... Koje obaveze imate? Pa zato što ne, mislim, obaveze svaka kategorija... LGBT osoba su iste kao i obaveze svih drugih građanki i građana. Znači, ni po čemu se mi tu ne razlikujemo. Znači, to je... Šta ste bi htjeli da kažete? Ja sam se na vaše pitanje odranije, znate, svako traženje prava je ad infinitum. Znači, ne govorim o vama, govorim o principu. Znači, vi kad krenete sa pravima, dobijete jedno, odmah ono otvara mogućnost drugog prava. Drugo pravo, mogućnost trećeg. I to tako ide dok, što bi rekao Montesquieu, dok neko ne kaže stop. E sad vidite, prava su dobra stvar, ali kad vi počnete taj film prava da odvijate, svako pravo ima obavezu, obavezu, obavezu. I sad, našim ljudima se ne objašnjava šta im je odmah obaveza. Dobio si to pravo, e sad, zbog tog moraš da radiš to i to. Dobio si ovo pravo, zbog tog moraš da radiš to. Konkretno u njihovom slučaju. Konkretno, što se tiče populacije vaše, ja najdobronamernije i najprijateljskije, ja dolazim iz jedne zemlje gde je taj problem rešen pre 25 godina. Znači, mislim, to je neka novost u Srbiji, tamo to nije novost u Evropi. Znači, šta je pravo sad ljudi koji traže neku svoju, da ne budu diskriminisani? Eto, vi ste sad to dobili, recimo da ste dobili, možda i niste, ali dobili ste. E sad je vaša obaveza, šta je sad, na primjer, vaša obaveza? Vaša obaveza je da poštujete heteromodel. Znači, razumete, vi dobijate vaš model, ali vaša obaveza je da poštujete nas druge koji smo heteromodel i koji je, recimo, većinski u društvu. E sad, šta znači da poštuju? Pazite, ja sad govorim u smislu ne vas, nego nauke. Šta je, recimo, obaveza svih homoseksualno orijentisanih ljudi? Ne govorim o vama, nego govorim sad da sam naučno gledano gledišta. Obaveza je da poštuju život koji su sami dobili. Svi smo mi dobili život od majke i oca. Na koji način mi to ne poštujemo? Pa ne, ja ne kažem da vi ne poštujete. Ja samo kažem šta sledi. A znate zašto? Recimo, ja nisam uopšte protiv vaših prava. Ja sam čak za to i da dobijete sva moguća prava, ugovorna i tako dalje, to što postoji u Evropi. Jedino, nemojte da se ljutite, iz naučnih razloga, jedino sam protiv toga da dobijete prava usvajanja dece, tuđe, ali to iz jednog drugog razloga, iz
da me ne shvatite pogrešno, ja sam na terenu nauke. Znači, sva prava treba da imate, da živite, da imate ono... Ali zašto ne i deca? Sad ću da vam kažem, nasleđivanje stana, imovine i tako da se ono što podrazumeva ugovor, mislim da sve to treba da imate. A ovo što sam rekla, govorim kao naučnik. Ako me neko demantuje ili činjenice nauke, ja sam otvorena. Nauka se pobija na terenu nauke, a ne politike. Znate zašto? Zato što mi svi prolazimo kroz, sva ljudska bića prolaze kroz stadijum homoseksualizma. To mi znamo u nauci. Mislim, u dubinskoj analizi. Svi mi prolazimo kroz to vreme. Prostoji jedno vreme kad su devojčice vezane za isti pol i dečaci za isti pol. To je normalna faza. Znači, to nije neka specifičnost tog tipa. I sad neko tu ostane, neko ne ostane, neko sublimira, neko to nije nikakav problem. Razvoj ide dalje. A kad, koje su to, to koja je to faza? To je rano detinjstvo. E sad, rano detinjstvo, svi ljudi to znaju. Svi smo mi to kroz to prošli. E sad, zašto ja ovo govorim? Opet sam, ja sam na terenu nauke, ja ništa ne govorim gospodinu, nego vidite, ako vi, e sad, ako nauka to pobije, otvorena sam i za to, ali naučni podaci govore o tome da neko ko je vaspitavan u heteroporodici ponavlja taj model. Neko ko je vaspitavan u, recimo, homoporodici, da se tako izrazim, da skratim, ponavlja taj model. Znači, to je matter of fact, to je činjeničko stanje, empirijska nauka. To su neke vrlo zastarela. E sad, veliko je pitanje. To su neke, znate kako, nisu zastarela. U Americi je početkom 2000-ih, u Americi početkom 2000-ih 3 miliona dece odrastalo u istopolnim... I koji su model ponavljali posle? Sigurno svih 3 miliona nisu bili, kada su odrasli, nisu bili homoseksualni, nego ih je bilo možda 100-200 hiljada. Dobro, ali morate to imati stvarne podatke. Kao i u generalu, postoje vrlo egzaktni, da ne bismo sad ovo naučno raspravu. Morate imati stvarne podatke, znate zašto? To je strašno važno da imate činjeničke podatke, jer oni su... A odakle vi vučete te svoje podatke? Pa da vam kažem... Kako ja iz heteroseksualne porodice postadu homoseksualni? Ako ja ponavljam modele... Kako neko postaje, to je druga priča. Ne, samo da vam kažem, to je sad druga tema, kako se postaje. To je druga tema, ili treća, to nije ista tema. Da ne pričamo o tome, ja ipak predajem to. Evo, to je suština, vi predajete, onda očigledno nešto zastarelo, zato što je suština problema, jeste upravo u tome, što ja, prvo dok smo ovih 10 minuta u studiju, moja sagovornica mnogo više priča i ja je puštam, baš zato da bi ispričala takve stvari koje nemaju veze sa istinom. A drugo, ona suštinu, osnovu mog identiteta, znači kao geja, kao homoseksualnog muškarca, dovodi u pitanje. Znači, ona meni kaže da sam ja nastao. Znači, nisam ja kao heteroseksualci. Znači, niko ne pita hetero, znači vas troje ste pretpostavljeni heteroseksualni, vas niko ne pita, a kako ste vi postali heteroseksualni? A zašto ste vi postali heteroseksualni? A šta su vama roditelji rekli kad ste vi postali heteroseksualni? Vidite, nije šta su rekli, nego kako ste vaspitavani. To mi radimo, nije to problem. I tako dalje. Nije to problem. I samo nemojte preko mene, zato što nećemo se čuti ni vi, ni ja. Kolega, nije to uopšte problem. A i malo ste više pričali nego ja. Vidite, sve to, dobro, hvala vam na pažnji. Nauka sve to istražuje, to uopšte... Da dovedem u pitanje integritet sagovornika. Vidite, nije to problem. Nauka sve to istražuje. Znači, ako vi imate činjenice naučne... Ja prema tome sam otvorena, ali onda izložite naučne činjenice, nemojte političke. Ali vi ne izlažete naučne činjenice. Pa nemamo ovdje vremena, ovo nije ta emisija. Pa dobro, onda se slažemo. Nije emisija za nauku, ovo je emisija za prosto, ljudi su pitali šta je pravo, šta je obaveza. Ja samo govorim sa te tačke gledišta, mora se dakle istražiti tačno koje modele imaju. Jer vidite, nama je cilj samo jedna stvar. Samo jedna stvar je nama cilj u psihologiji, psihijatriji, psihoterapiji. To nema veze sa vama. Jedna jedina nama je cilj stvar, to je da se život naše vrste nastavi. Ja sad dolazim na moj teren. Mi imamo ovde, pitali ste u vezi prava, ja postavljam pitanje kako pravo ima službenik države da se iživljava u nekoj porodici. Ali, profesorka, nije nam to tema sada. To nam nije tema. Ja bih samo voljela da evo kažemo gledalcima. Dakle, juče je bila to vest u svim novinama. Aktivisti Gay Straight Alliance posle 9 godina suđenja dobili su spor protiv Sava centra, jer im je, ne znam da li se sećate vi, ali evo mi koji radimo u medijima, sećamo se, 2009. godine otkazana je zakazana konferencija sa objašnjenjem da tamo mogu da se organizuju samo skupovi sa pristojnim ljudima i pristojnim sadržajem. Da.
Pa, očigledno, mislim, pošto sam ja bio tad predsednik Gejstra Italijanse i trebalo je da podnesem taj godišnji izveštaj o stanju ljudskih prava LGBT osoba, valjda je to nepristojna tema i ja sam nepristojna. Mislim, pokušam kao da se šalim. Jeste zadovoljni ovom presudom? Jeste. No, mislim da ja sam lično, što se mene tiče, zadovoljan iznosom koji je dosuđen sud je dosudio nas i petero tužilo Sava Centar. Dobili smo po 60.000 dinara. Tu sad postoji neka zatezna kamata koja nikad nije stigla i objavili su lepo u Politici u ime naroda presudu preko cele strane. Tako da sam ja vrlo zadovoljan, kako kažem, zadovoljena je pravda. U vašim prethodnim gostovanjima... Po meni ja bih preporučio svakoj LGBT osobi koji ima problema, bilo sa državom, bilo sa pravnim licima, bilo sa fizičkim licima, znači ako ih neko maltretira, bije, diskriminiše i tako dalje, da obavezno tuži, malo će da potraje, evo, samo 9 godina. Ali beskrajno. Evo ja recimo tužim. A znate zašto se spor zove spor? Zato što je spor. Što je spor, da. Ali vidite, spor je, ja sada dobijam jedan spor koji traje 9 godina. 9 godina protiv jednog tajkuna. A to je nešto što, recimo, u Francuskoj traje najviše 3 meseca. To nam nije tema. Ne, ali pazite da vidimo šta ste vi rekli. Evo, pre nego što zaključimo, dakle, da vidimo šta kažu gledaoci, šta je važnije. Važnije su prava, 20,2%, važnije su obveze, 77,78%, tako su glasali naše gledalce. Dajte, molim vas, u po jednoj rečenici, samo zaključak ovog razgovora, ako se odnosi na prava i obaveze. Ja bih voleo da je odnos 50-50. Ovo pokazuje malo da smo mi kao društvo, i naravno da je odnos 50-50, ali kao društvo smo izgleda spremni da malo budemo građani pokorni, nego da se borimo za svoja prava i sve dotle, dok tako bude, nema žaljenja. Nema žaljenja. Kako ćeš da ovaj rezultat? Pa taj odnos jeste 50-50, zato što bili mi svesni ili ne, svaka obaveza otvara pravo, a svako pravo nameće obavezu. Ono trenutka kad, pre svega kad vi dobijete pravo, vi ste dobili veći stepen slobode. U tom smislu, moralno, vi ste odmah odgovorni. Morate odmah da dobijete. Nikakva, vidite, apsolutna sloboda ne postoji. Čim vi dobijete neko pravo, vi imate odmah ograničenje na drugom terenu. Jer je vaša sloboda ide ka ugrožavanju drugog. Ona ide, ona se prostire do limesa tuđe slobode i onda tu je stop. Hvala vam. Mnogo vam hvala. Hvala vam što ste bili gosti našeg programa. Hvala vam. Idemo pričamo.